Иди я више тайком. Слушай, ти си ме довел ово, не дођу и ти ме вади одавде. Не, не знам где сам. Па снађи се. Стварно не знам како да вам се одужим. Gospođice časti. To lave! Ili jesi, ili nisi. Lav. Lav pivo. Dobra nam kuma. Sledeći put ja idem po pivo.